Pozdrav svima, ja sam Noa Avantura. A ja sam Marija Veta Đul. Mi smo mali istraživači. U ovoj epizodi ćemo otvoriti ovu kutiju. Avanturiću dati ova dva. Ja ću ova tri. Bilo sve za ovu epizodu malih istraživača. Gledajte nas i sljedeći put. Ne zaboravite se pretplatiti na ovaj kanal. Stisnite like i šerajte. Bok! Aj lijepo sjedni kak sjedio. Lajkaj. Pozdrav svima, ja sam Noa Avantura. Mi smo mali istraživači. Iznaš va. U ovoj epizodi otvarat ćemo kak se ovo? Atlantis. U ovoj...
Ne zaboravite se pretplatiti na ovaj kanal. Seko, što ti izvodiš? Šta ti izvodiš? Ajde, nemoj tak, lijepo budi, ajde. A ja ću Noa. Se... Pred... Ne zaboravite se pretplatiti na ovaj kanal. Sam malo, sekaj. Stisnite like. Seko, šta si radi? Ajde, Noa, pusti sad to. Pa ja ne znam šta kažem. Bok! Jesi zadovoljni? Da! A ti? A ti? Pa tak, imaš posla u montaži. To nije smiješno. Šta misliš? Da. Koliko će vam biti napeta epizoda? Znaš, prvo isključi kameru pa ću ti onda reći. Ajde, reci. Ej, šta? Isključio sam, evo pita se. Pa treba!